23-godišnjeg mladića Nikolu Perića iz novobrskog sela Zebince napala su juče oko 19 časova trojica za sada nepoznatih muškaraca i nanela mu teške telesne povrede zbog kojih je zbrinut u bolnici u Gračanici. O incidentu je obaveštena kosovska policija koja je obavila uviđaj, potvrdio je za radio televiziju Puls potparol policije za region Gnjilana Ismet Hašani i izjavio da su počinioci za sada nepoznati, ali da se za njima traga. Jedino što se zna je da su vozili crni automobil marke BMW. Otac napadnutog mladića Slobodan Perić sumnja u efikasnost istrage. Policije kao da radi, ali ništa ne radi na taj slučaj, ništa se ne radi više, gotova priča, mi odavde mora da je veoma. Kako to utiče na vas i vašu porodicu? Kako, najteško nešto. Nešto najgore, što možda mi trifilo, to mi trifilo. Familija Perić bila je rešena da ostane na svojim imanjima, ali ovakvi incidenti unose nemir i nespokoj među Srbima. Znate, računali smo, će ostanemo, oni su tu, Bratanci mi tu, mi smo tu, smo računali će ostanemo vrt tu, samo naše ovde. Nemoj mi drugo nikoga, ali džabe, zlo doje. Slobodan ukazuje i na problem nelegalne seče šuma kojoj niko ne može da stane na kraj. Seče idu pod 30-40 kolima od dnevno i traktori. Mi oni si mi odidu, a mi ne smijemo. Oni od labljene dođu da seče krade od drva, neki krade nego žime javno. Bez zakona, nema zakona, nema nikoga zakona ovde. Bez zakona ti ovde. Šestočlana porodica Perić iz Mahale Bugari u selu Zebince živi u teškim socijalnim uslovima, a minimalac im je jedini stabilni prihod.